Sitni kolači su uvek posebna briga domaćica pred velika slavlja. Šta da spremite, a da zadovoljite različite ukuse gostiju. Zato sam danas odlučio da čitavu emisiju posvetim sitnim kolačima. Dobrodošli u Gastro Maestro. Ako pratite Instagram nalog Tanjini kolači, onda znate da je ova žena sitne kolače usavršila do perfekcije. Tatjana Vujičić, moja današnja gošća u emisiji Gastro Maestro i današnji Gastro Maestro. Dobar dan, Tanja, izvoli, dan. Priđi, molim te. E sad, stvarno si sitne kolače zaista usavršila do perfekcije, ja bih tako rekao. Hvala ti puno. Trudim se, volim ono što radim i ljubav je glavni sastojak u svemu. O, vidi kako je to lepo. Ali vidjet ćete kasnije, u stvari, kada budemo radili drugi recept, pokazat ću vam malo Instagram nalog Tanje, Tanjini kolaci. Ako i na Facebooku također imaš sve ono što ti radiš i što objavljaš. Ali ono što prvo radimo u emisiji Gastro Maestro jesu baklavice. Da, mini baklavice. Mini baklavice. Male, sitne baklavice koje su stvarno osvojile tako tržište. Jeste, i nekako kad dođem na tvoj Insta, svi su u fazonu, jao, njene baklavice, njene baklavice. Ali interesantna je priča, ti si iz Sarajeva poreklom. Ja sam poreklom iz Sarajeva gdje je baklava glavni bum od slatkiša. Ali ja, dok sam živjela u Sarajevu, uopšte nisam jela baklavu, jer mi je bila onako malo preslatka, Agda mi je bila malo jaka i onda nisam osjetila taj ukus oraha. Oraha, da. Koji je specifičan, naravno, u baklavi. I onda došla u Beograd i krenula da praviš. I dođem u Beograd i upoznam jednu divnu gospođu, Milku, i probam njene baklavice, malo preuredim recept, dotjeram i onda kažem... To je to. To je to. Prvo se osjeti orah, pa agar. Dobro, evo ovdje imamo sastojke koji su nam potrebni za mini baklavice. U pitanju je šta, ako možemo da kažemo? Da, imamo orahe. Dobro. Malo keksa, ljevenog, jer u kore koje motamo ne ide šećer uopšte. Šećer poslije stavljamo. Dobro. I imamo puter. Ako pravimo poslije baklavice, stavimo margarin. Margarin. I vjerujte da ne mijenja ukus uopšte. Jel tako? Budu fenomenalne. Margarin se uopšte ne osjeća. Ali kad u ostalim jelima stavlja margarin, nije to to kad stavi puter. Mora malo putera. Puter je puter, ali u ovoj kombinaciji, kad je post, zaista možete da zamijenite margarinom, budu odlične. Da. E, koliko imamo u principu oraha? 550 grama oraha, 100 grama keksa, imamo 150 grama putera i odvojeno 150 grama putera koji ćemo da zagrijemo. Dobro. I da mažemo kore kad napravimo prvo fil za baklavu. Dobro. Kako pravimo fil? Sameljem orahe. Sameljem orahe. Evo ovako. Ja ću da sameljem orahe. Ovdje imam mog malog senkor pomoćnika uz pomoć koga ću da sameljem brzo ove orahe. Mi smo već unapred neke orahe samljeli i ostalo je još nešto samo malo. Ali to zaista brzo ide i moraju da budu ovako sitni. Mislim, ti meni kažeš može i u secka, jel tako? Može. U principu, da, možeš, molim te. Ali nekako ovo mi je ipak draže kad su ovako sitni, sitno samleveni orasi. Pogotovo što su mini baklavice. Mini baklavice od 3 cm i onda kad služite gosta, ne treba vam tanjir, viljuška, nož. To je za jedan zalogaj. To su mali zalogajčići. Vidjet ćete na kraju. E, ostalo je još ovo samo da sameljem. I onda se u principu sve ovo meša, jel tako, zajedno? Da. Možemo u ovu dublju posudu. Orah je keks, puter. Sad ćeš da vidiš kako izgleda. Ovo je dobro i za treniranje mišića. Biceps naraste, bogate, od ovog mlevenja. Evo ga, šalim se, naravno, tu je senkor da pomogne. Ja ću sad samo ovo skloniti, a ti možeš da nastaviš da radiš, molim te. Orahe ćemo da stavimo, lakše nam je ovaj dublji sud, činiju. Znači, vraćamo sve. Vraćamo sve. Dosta oraha. Što volim što ima dosta oraha. E, da. Vidjet ćeš, na 400 grama kora ide 550 grama do 600 oraha. Dobro, nisu ti baš jeftine ove baklavice. Nisu, ali vrede svaku paru. Vrede svaku paru. Ja samo, jer ovdje imamo svih 300 ili 150? Mislim da imamo 300 grama. Samo ćemo da uzmemo jednu kašiku. Kašikicu, izvolite, Tanja, draga moja. Hvala. Dobro.
i onda ćemo da stavimo otprilike pola. Aha. To sad treba da se umeša rukama ili kako? Rukama. Kako je? Aha, ovo mora rukama, oprali smo naravno ruke. Naravno. E, mi smo malo samo rastopili u stvari taj puter sa... Da se ljepše... Da, malo mikrotalasno smo stavili na minut, čisto da može da se lepo umesi. A ovo ću te zamoliti da staviš jednu šerpicu. Dobro. Ne sa šećerom. Dobro. I da istopiš. Da otopim. Mogu ja to da otopim i u mikrotalasnoj? Moš. A ja ću da onda za to vrijeme da umješam ovo. Dobro. Evo ga. Imam i mikrotalasnu senkor, tako da sve mi je senkor. Dobro. Odlično je samlje orahe, moram da priznam. Jeste. I sad to treba da se napravi kao pesak masu, jel? Pa da, kao, sad ćeš da vidiš, kao fil. Mokri pesak. Da, kao mokri pesak. Mokri pesak, da. I ovdje imamo i kore. Jel mogu da ih otvorim? Naravno. Dobro. Jel trebaju neke posebne kore? Jel imaš nekog dobavljača? Pošto uvek imamo problem sa korama, znaš? Ono, ili su presuve, ili su, ne znam, ovakve i onakve. Ja sam obišla dosta radnji dok sam našla kore sa kojima sam baš zadovoljna. Aha. I mnogo lepo baklava ispadne. Dobro. Nisu suve. Ja ću da otvorim polako. Ne pucaju dok se rolaju. Pa to, to mi je najbitnije, znaš. Da ne pucaju. Ali to je to. Ja mislim da su to te dobre su. Onako, vlažne su. E, da vidim da li se otopio ovaj puter. E, Tanja, evo ga. Puter je otopljen lepo. Senkor je uradio svoj posao. Odlično. Ovdje imamo četkicu. Dobro. Možeš mi puter ovdje, jel nije problem? Aha, može, može. E, izvolite. Odlično. E, a ja ću za to vreme da pripremam agdu, jel tako? Treba da zagrijem... Šećer i voda. Šećer i voda, jel tako? Da zagriješ do ključanja, ali ne na najjačoj temperaturi. Na srednjoj. I kad proključa, da ključa tačno 7 minuta. Tačno 7 minuta? Zašto je to bitno? Pa da ne bude prejak, pregust, onako kao gust, kao sirup, pa da ne bude ni kao voda. Dobro, evo. Znači 7 minuta. Mogu da, znači, odmah stavim i vodu i šećer, sve. Odmah staviš vodu i šećer, jeste. Dobro. I na kraju, kad proključa, kad sklonimo sa vatre, onda ćeš staviti 2-3 kriške limuna. Celo u vodu? Celu vodu, da. Dobro. I 2-3 kriške limuna da ga malo osveži, jel tako? A ja ću za to vrijeme da malo ovim otopljenim puterom tepsiju podmažem. Mhm. Dobro. Ja ću par kora, hoćeš ti neku na kraju. E, pa ja hoću da vidim u stvari kako ti to radiš, pa ću ja da te sledim tvoje korake. Uzmemo koru. Dobro. Malo je pošpricamo sa puterom. Dobro. Premažemo. Mhm. Ajde, ja ću sa druge strane da uzmem jednu koru. Evo, sad ću ti ja dati četkicu. Imam ja svoju četkicu. Pa ti imaš sve ovdje u studiju. Odlično. Kad premažeš, na pola saviješ. Ovako. Uzmeš masu, fil s orasima i puterom. I otprilike ovako, kao malu zmijicu praviš, kao... A, u stvari sada praviš debljinu, u stvari debljinu i baklavica. I baklavica, jeste. Ovako. Aha. Uzet ćemo još malo fila. Ovako. I onda, odlično. Znači, santimetar jedan odmaknemo od ivice. Da bi mogla onda, da urolaš. Da. I onda urolamo. Ovako. Vidi kako su lepe, kao neke frulice. Da. I onda kad si sekao, a znam da imaš svoje skalpele i sve ostalo, vratno i to sečeš sa skalpelima. Ja moram da kažem da je Tanja toliko uredna i recimo prošli put kad smo pravili bajadere, to je u mikromilimetar. Malo lenje, malo skalper, pa mora da izgleda ono što je ukusno, ja mislim da mora da izgleda lepo. Znači prvo ukus, a onda mora i na oko da se dopada. Evo tebi još jedna. Hvala. I ajde sad da vidimo šta ćemo. Ajde zajedno. Znači malo poprskaš cijelom dužinom, jeste. Aha, znači samo poprskaš. A do pola. Do pola ili ćemo da presavijemo koru. Bravo, bravo, bravo. I ovo je sada dovoljno. Jeste. E, i sad ćemo na pola koru. Dobro. Odmakneš 1 cm od ivice. Znači to je otprilike manja šaka. Da. Ko je sad detaljista, može i da prepolovi na koliko kora, pa grama, ali ja to stvarno ne radim. Ma, mislim, nemoj to, toliko nemoj. Jeste. Toliko nemoj, znam da si pedantna. Možeš manje slobodno. Još manje? Malo manje. E, tako. E, odlično. I onda urolaš u rolnicu. Nije komplikovano. Ma kakvi komplikovano, ovo je igra. Ovo je stvarno zanimljivo. Ja volim da ih pravim, vjerovao ili ne, baš volim da ih pravim. I čak možeš ovako i da ih, dok ih... Motaš, oblikuješ pod rukom, jel? Da. Jel zatežeš malo da bude onako malo, jel? Pa malo onako da malo čvršće bude i onda staviš podmazan pleh.
Malo nam je pleh kraći, ali snaći ćemo se. Ali snaći ćemo se. Ovo je sad počelo da kuva i kuva sledećih 7 minuta. Evo tebi još jedna kora, za to vreme mi ćemo da napravimo još, jel da? Da. Moramo cijelu tepsiju i fil da potrošimo. U principu radite sve dok imate fila i kora. Aha. Otprilike 10, 11, 12 kora, zavisi koliko filujete, toliko ćete dobiti ovih rolnica. Da. I koliko izađe na kraju kad ti isečeš sve te rolnice? Jesi nekada brojala koliko ih bude? Bude to puno tih sitnih malih? Pa sigurno 90. Čekaj, to je dovoljno za jednu ozbiljnu slavu, recimo. Pa ne znam da li je dovoljno, jer ljudi toliko navale na baklavice da ne bude dovoljno. Mada stvarno baklavice ne treba baš previše. Ali imaš još neki hit recept? Ja znam da su baklavice hit, ali recimo ove mini Pavlove kad sam video na tvom Instagramu, rekao sam to pravim u emisiji, molim te. Ali imaš još nešto što je tako zanimljivo? Zanimljivo? Od tih kolača. Znam da smo, eto, prošli put bajadere koje su takođe, po tvom receptu savršene. Zrna kafe. Zrna kafe? Da. Jao, znam, video sam. Divna su. Čekaj, šta ide unutra? Idu orasi, keks, kafa. Aha. A da znaš da možeš da staviš omiljenu svoju kafu. Znači, ne moraš crnu. Znači, koja ti je omiljena kafa, sa njom praviš. Aha. I to zaista na kraju izgleda kao zrno kafe. Vrlo je dekorativno. Jeste i vrlo, vrlo ukusno. E, i još ona, kada ljudi odu na tvoj Instagram, ona torta koju si... Baron torta. Baron torta je... Kako to izgleda? Vidjet ćete kasnije. Ali zaista je dobar naziv. Zaista je... Kako je ime i govori. Da, veličanstvena je. Da, veličanstvena, sa puno čokolade, sa filom o čokoladnim i malinama. I ta torta nema gluten, nema brašno, nema ni gustin. Aha. Ali je zaista divna. Malo je jača, ali je predivna torta. To je sad moja omiljena torta. Dobro, 7, 8, 9, jer ovo baš treba da ključa, jel tako? Da, kad proključa. Dobro. E, ovde može da stane još dvije korice. Još dve. Tamo da napravimo još ove. Taman, ti jednu, ja jednu. Dobro. Nije teško, je li ti interesantno? Ma, meni je preinteresantno. Kuhinja mora da bude interesantna. Ja uživam. E, pa, ali to znam kad vidim kako, recimo, dekorišeš sve to, na poseban način ti... E, to mi je najdraže. Kad dođem do kraja, onda dekoracije. Da. To najviše volim. Obično ljudi ne vole te pipave stvari, te... Da. Ali to je meni nekako najinteresantnije. I ovo još stavim, jel? I to će biti to. To će biti to. Ne treba više. Da. Ja sam mislio da je ovo mnogo komplikovanije, pravo da ti kažem. Kad sam ih vidio, rekao, šta sad ovde, kako, koliko će da traje to? Kako ćemo mi to? Kad ono, u stvari... je sasvim dobro. Evo ga, stavljamo i ovo ovde. Ja ću samo... Evo, možeš još jednu da staviš. Vidi kako super izgleda. Jel stavljamo nešto preko dok se pekuju? E, sad ćemo da prvo isječemo, pa onda premažemo ponovo sa puterom. A, dobro. Neki oštar nož ti treba. Da, ja moj skalpel nisam ponijela. Tužna sam. A ja sam mislila da si ponijela, dobro. Ovaj put nisam. Tužna sam. Idemo na male. Na male. Prvo ćemo ove ivice da isječemo. Ne znam koliko ti je oštar, ali oštar je. Snaći ćemo se. Jel da? Snaći ćemo se. Znači, ove ivice, te čoškove, pojedemo mi u kućak na kraj. A serviram ono što lijepo izgleda. Dobro. E, sad ćemo ovo ovako. Otprilike sad nemamo... Skalpel, ali to je... Nemamo skalpel, nemamo leni, ali otprilike... 3-4 cm, jel tako? 3. Ja na 3 sjećam, da. Egzaktno nema. Tri, mora tri. Mora tri, da. E, ali kad smo pravili bajadere... A čekaj, bajadere su bile na koliko? Na 4 puta 1,5. Ja shvatam te. Genijalno. Ali da ti kažem nešto, ko ne voli ovako sitne male, može da pravi duže rolnice. Znači, sad to stvarno stvar ukusa. Pa naravno. Ali ovo je stvarno zgodno kad imaš goste, ili ovo se može da posluži bukvalno kao sitni kolač. Aha. I koliko se peče sada u rerni? Na 180 stepeni... do 200, jedno 20-ak minuta da dobije lijepu rumenu boju. I to je to, preliva se agdom, jer se preliva... Agda mora da se ohladi, znači hladnom agdom vrela baklava. Ali taj zvuk, kad vruća baklava, a agda hlada, kad počne da krcka, to mi je omiljeni dio. Ali kako pričaš, meni kreće salivacija, gotovo, stavlja se u rernu, nema. Evo ga, samo ćemo ove čoškove. Krajiće ćemo, jel tako, još da odsečemo. E, to ćemo s druge strane, lakše ćemo. Rernu sve... Ne, malo ćemo premazati puterom. Aha, dobro. Mogu da mažem, jel? Naravno, slobodno. Onako izdašno, jel? Pa lepo. To je dovoljno.
Jeste, jeste dovoljno. I sad ide u rernu na 20 minuta da dobije lepu rumenu boju. Dobro. E, za to vreme vi u stvari gledate i namirnice za ove baklavice, a mi idemo malo da se igramo sa Tanjom. Tanji Vujičić sam danas zavezao oči, ali sad ćemo da vidimo kako pogađa namirnice zavezanih očiju. Vidite sada i šta imam ovde ispred sebe. Pretpostavljam da ne možete ni da pretpostavite šta je sve ovde unutra, ali Tanja će zato sve to da proba. Tanja, ajde, hoćeš prvo tečno ili nešto čvrsto? Potpuno svejedno, kako ti kažeš? Potpuno svejedno, ajde ovako. Ovo je nešto što je tečno. Možeš da prineseš ustima i da malo popiješ. Ali po mirisu ćeš već osetiti šta je. Ovo je neki alkohol? Ne bih rekao da je alkohol ili nešto što se stavlja u kolače i nešto što je. Mnogo ljuto, ali ne znam šta. Ali poznat mi je miris. Miris čega? Jedna lepa stvar. Evo, pravit ćemo u emisiji. Meni je samo dosta jako i vidim da ima dosta alkohola. Ako ne grešim, možda i grešim. Vanila neka, ali je mnogo koncentrisana, mislim, mnogo je jako. Mnogo je koncentrisana, ali je jako, da. Ali je dobro i lepo miriše na vanilu. Divno miriše na vanilu, ali me zbunjuje jak ukus. Idemo sledeće. Ovo je sada jedna kašikica. Evo daću ti sada jednu kašikicu u ruku. I ovo možeš sada da probaš. Ovo je nešto što ćeš verovatno prepoznati. Sir Pavlaka. Jeste, krem sir. Krem sir. Krem sir, to je u redu. E sad, imamo opet nešto tečno, možeš da mi daš ruku. Ovo je sada jedna čaša. Možeš da prineseš polako ustima. Da mirišem ili da probam? Kako god, omiriši, probaj. O, što je lepo, sok neki od višnje ili tako nešto. Blizu si, blizu si, blizu si. Stavit ćemo na mini Pavlove. Maline? Ne. Borovnice. Borovnice! Borovnice. Razmišljam šta smo stavili sve. Sad nešto da se omastiš, možeš da slobodno staviš ruke ovde i da uzmeš ovo. Tako je. Ali mislim da već pretpostavljaš. Pršut, slanina. Tako je, slaninica. Slaninica, dobro. To je dobro. I nešto, evo, izvoli sledeće. Nešto što je, da ti pomogne malo, mikrobilje je u pitanju. E sad, koje mikrobilje? I to trebam da jedem ili ne? Možeš da pojedeš zato što ono nema nikakav miris, ali zato ima dobar ukus. Da nije neki peršun? Ne. Ne? Ne, ne. Baš je u pitanju mikrobilje. I ima specifičan ukus. Zaista mi je poznato, ali ne mogu da odgonetim šta je. Plod je okrugao, zelen. Koristi se vrlo često, povrće. Grašak. Grašak! Sad sam osjetila ukus kad sam progutala. Tako je, možeš da skineš sve. Pa bila si dobra, svaka ti čast. Pa nisam bila loša, ups. Za kraj da polovim sve. Nemoj samo da lomiš. E, idemo mi da pravimo mini palove, može? Može, naravno. Evo sada vidite zašto sam pozvao Tanju da dođe kod mene danas u emisiju. Tanjini kolači, Instagram nalog. I evo ga, upravo su ovde ona zrna kafe o kojima smo pričali danas u emisiji. Moj omiljeni kolačić. Evo, kako to Tanja sve dekoriše? Šta je ovo? A, to je domaći džem od Kajsije. Obožavam da pravim domaći džem od Kajsije. Džemove, da. A, ujo, neki cheesecake. Cheesecake s malinama. Vidi ove kolače. Šta je ovo, kako je ovo ludilo? Drago mi da ti se dopadaju. To je to. Je li ovo Baron? To je Baron, da. Baron, to je Baron o kome smo pričali u emisiji, ako ste pratili prvi deo emisije. I ima tu zaista mnogo, mnogo... Cake popsi za djecu, da. Cake popsi, zaista svašta. Zaista je uživanje gledati tvoj Instagram nalog i pratiti tvoje recepte. Ja mislim da mi sada možemo da pravimo i u stvari mini Pavlove tortice. Hoćemo zajedno opet. Hoćemo zajedno. Sve zajedno. Šta radimo? Znači, prvo ćemo uzeti 3 jajeta. Dobro. Odvojimo bjelance od žumance. Dobro. Ja ću da radim sa bjelancima, ti sa žumancima. Možeš da mi ubaceš tu žumanca, jel da? Da. Dobro. Znači, koliko nam treba? Treba nam 3 jajeta ukupno za... Da dobijemo 12-13 mini Pavlovih tortica malih.
kome treba više, stavi više. Mi u principu sada pravimo u stvari ove puflice te. Jeste, male puslice dole. Puslice, da. Bijele, jeste. Onda ide žuti fil koji kuvamo. I od ozgo ide šlag slatka pavlaka, šta ko voli. I na kraju voće. Sezonsko voće, voće koje volite po želji. Evo, kao što vidite ovde ispred mene, mi smo ovde našli neko voće, nije baš neko, nego su malo borovnica, malo ribizla, malo kupina, malo malina. Ali, jel može da ide i zamrznuto? Može. Može, ali znaš kako, ja onda baš pred serviranje stavim od ozgo voće. E, ja ću sada da pripremim svoj senkor, ovaj veliki mikser. Stajaći mikser. Dakle, ovdje imam tri žumanceta i šta stavljam unutra? Stavljaš gustin. Odmah stavljam. Ne, prvo ćeš staviti šećer. Odmah stavljam, znači šećer i tri... Šećer i onda ćeš to dobro da umutiš. I kad umutiš i dobiješ onako lijepu masu, staviš gustin i malo mlijeka. A u ostatku mlijeka ćemo skuvati fil. Da bismo mi bili pošteni prema toncima, možemo zajedno da radimo. Možemo, ajmo. Ajde, mučimo. Počinjemo. Tanja, mislim da mi je ovo sad polako umućeno. Šta dodajem sada? Sada dodaješ malo mlijeka i onda gusti na kraju. Dakle, dodajem malo mlijeka i gusti na kraju. Ovo je dovoljno mlijeka, ne previše. Možeš još malo i gusti. Malo šprica. Dobro da se umuti. Dobro. Da bi mogli lijepe puslice da napravimo. E, ja mislim da je moje gotovo. Evo, uskoro je. Dao sam sebi lakši posao. E, da li bi meni dao kašiku jednu limuna? Malo da mi iscijediš limuna. Nego šta? Evo. Hvala. Znači, jedna kašika limuna. Jedna kašika limuna. Može i sviće jabukovo. Može odavde. Može. Slobodno. To je to. To je to. Ja mislim da je to dovoljno. Može i jabukovo sirće, jel? Može i jabukovo sirće. Ali ja uvijek stavim limun, nekako više volim. Mada se to u ukusu ne osjeti. Ovo je u redu, jel? Odlično. I to ćemo skuvamo u mlijeku. Završili smo mučenje. Tonci da odahnu. Ostali smo živi, tonci su živi. Da. Ali dobro, u senkuri je sve lakše, stvarno. Odličan. Kad imaš ovog pomoćnika digitalnog, vidi ga kakva je lutka. Samo da mi jednu kašiku daš. Izvolite, madam. Hvala. E, ja sam ovdje zagrejao i šerpicu. Šta sad u nju stavljamo? Staviš ostatak mlijeka, ja ću da ti dodam. Dobro. Izvoli. Hvala lepo. I ovo sad treba da se zagrije do ključanja, je li tako? Pa i ne moraš čekati skroz do ključanja. Samo malo da se zagrije i onda staviš ovaj smjes od žumanaca i šećera i... Ovo će brzo da se zagreje, s obzirom da je indukcija u pitanju. I onda stavljamo, u stvari pravimo ovaj vanil krem, jel tako? Jeste. Da. To je sličan krem kao u Princess Krofnama. Jeste, da. A i da bi iskoristili ova žumanca. Princess, da. Neko stavlja i puding i sve, ali ja više volim kuvani krem. Ljepši mi je. E, mi možemo sada da stavljamo da se peku puslice, jel tako? Može. Može. Sad ćemo da uzmemo kesu za... E, ovdje imaš kese. Imaš različite kese. Uzet ćemo ovu. Da sad nam je ova potrebna. I ovo kada se zagreje, a polako se već zagrejalo, čini mi se da već mogu da... Možeš ti da staviš. Da polako stavljam kako ne bi mlijeko zagorelo. I to se napravi kao puding gustine. Da. I on se brzo zgušnjava ovo. Konstantno trebate da mešate, koliko sam shvatio, jel? Tako da ne bi zagorelo slučajno. Da ne bi zagorelo i na tihoj vatri, da nije baš na najjačoj vatri. I ovaj krem obožavam. Evo, viš kako se lepo zgušnjava sada. Baš je lepo. Ovdje ćemo špric da napunimo, znači, za puslice. Dobro.
ko nema kesu i špric, zaista može i malom kašičicom da pravi ovako malo ljepše izgleda, ali može i malom kašičicom da pravi puslice. Ali generalno to možete kupiti kod Kineza za 200 dinara i završimo posao, je li tako? Nadam se da može. Da se da može. Kod Kineza može sve. Kod Kineza može sve. Sad smo stavili ovo u kesu. Dobro. Kesu ćemo da ovako malo zatvorimo. Samo nam treba jedna tepsija. Dobro. I papir za pečenje. Evo, ti nastavi samo ovo da... Ja ću da nastavim sa filom. A ja ću da nađem neku tepsiju. I evo ga, našao sam i tepsiju na koju ćemo sada da stavljamo i puslice, jel tako, da se ispeku. Evo, ja ću da preuzmem to. Hoćeš ti da preuzmeš? Evo, još malo. Još samo malo. A ti možeš da pređeš na ovu stranu da vidimo kako se u principu prave. Evo, ovako ćemo. Znači, papir za pečenje obavezno stavite da se puslice ne bi zalijepile. I onda uz pomoć ovog šprica pravimo oblik puslice koju želimo da imamo. I malo po obodu ovako pređemo duplo da ona ima kao malo udubljenje da možemo filom da filujemo. Kao pravimo gnezda u stvari. Da, da. Evo vidiš. Hoćeš da probaš? Može, ali aj ti prvo, ja ću one poslednje, pa ako nešto zabrljam... Važi. Evo vidiš. Ali to i da kašikom radimo neće sigurno ispasti ovako dekorativno. Dakle, ono stvarno... A ja volim kad je dekorativno, moram da priznam. Da. Čekaj, sad mi interesuje, sad hoću da... Znači, jel želiš da probaš? Hoću da umrem, a moram da probam. Evo, još ovu i ti probavaš. Može? Ajde. Pošto je krenulo da curi. Evo ovako. Ajde. Izvoli. Ajde, vidimo, hvala ti. Znači, prvo sredina. Sredina, u krug. Bravo, Slobodre. E, i gore. Odlično. Ma, ajde, molim te. Pa sve možeš da radiš. Za sve spreman. Za sve spreman. Ma, ovo je super. I ovo mi je sad jako interesantno. Čekaj. I prošli put sa špricom radio, kad smo pravili mlječni gnjezda. Da li se sjećaš? Sjećam se kako je odvratno ispalo. Nije. Ma de nije, ali vežbu sam kod kuće. Viš da sam se isprakao? Pa vidim, sad ti nešto bolje ide sa tim špricom. Evo ga. U stvari, poslastičarski zanat i nije tako težak koliko sam mislio. Nije i mnogo je kreativan. Onako meni smiruje živce. Jo, jest. Za ovo ti treba. Ja mislim da ne bih više od ovog. E, dobro. Ide na... Na 80 stepeni, jedno sat. I na 60 stepeni ćemo smanjiti posle sat još jedno pola sat. Ukupno jedno sat i po i da se ne vade naglo iz rerne, nego se puste da se ohlade zajedno sa rernom. 80 stepeni, je li tako? Da, da. Dobro, 80 stavljeno. E sad, da ne bismo čekali, naravno, Tanja je već donela puslice koje su gotove i koje su spremne za nadevanje. Evo kako to izgleda. I super su stvarno. Dovoljno su se osušile i spremne su da na njih stavljamo u stvari i vanil krem i da stavljamo i voće. Super izgledaju. Hvala. Stvarno super. E, i sad stavljamo taj krem, je li tako? Krem se ohladi. Kada se krem ohladi, stavimo puter umućan i mikserom. Slobodno krem umutimo sa puterom. Dobro. Krem opet ide u kesu, špric i onda filujemo ove male slatke tortice. Normalno, a pošto je Tanja ekspeditivna, ona je donela i već ohlađen krem, tako da ću ja da nastavim da pripremam taj krem, a ti možeš da puniš i ove puslice sa drugim kremom. Ja ću da uzmem sad drugu kesu. Aha. Malo ćemo drugačiji nastavak sada stavimo. A reci mi, zašto ti ovo treba? To je puter kada se ohladi krem. Stavljamo puter unutra. Stavljamo puter, mislim da je to samo malo da pojačaš i gotovo. Možda skloniš kad se ohladi i staviti sve. I to je to. I sad praktično radimo nadevanje. I ovo je sad ono takođe jedna vrsta ukrašavanja. Jeste. Mora da bude dobro, dekorativno. Mora, mora. Da. Sad ćemo opet fil da stavimo... u kesu. Evo, ja ću da... Malo smo drugačiji sad nastavak. Pardon. Šta samo ti reci? Da samo sklonim ovo da vidimo sa svih strana.
Onaj nastavak je malo ljepši za dekoraciju, ali sad da ne bi komplikovali, sad ćemo staviti sa ovim. Dobro. Da vidimo kako izgleda sada. Kako će da bude. Mislim da možemo samo dve, tri da pokažemo ljudima kako se radi. E sad me ovo interesuje u stvari najviše. Ovo je sada magija. E, sada ćemo da uzmemo isto kao što smo pravili ove puslice. Sada ćemo samo sa malo drugačijim nastavkom da idemo i da pravimo ovako. Wow. Malo ćemo ovako u sredinu. I opet praviš kao malo udubljenje. Da, pa tu ćemo sad da idemo, na kraju ćemo stavimo šlag krem. Od ozgo ide šlag krem. Šlag krem. Šlag krem ili slatka pavlaka, šta ko voli. Evo ovako. I onda se sve to na kraju umuti i stavi se preko šlag krem i voće. Isto ovako sa špricom i voće i to su mini pavlo. Jedino što bih preporučila svima koji prave, da bukvalno prave taj dan kada će da ih jedu. Da. Je li puslica kad prenoći od bjelanaca i ovoga, ona opusti se i nije više hrskava kao što je bila. Odlično. Sad ima neka zamjena koja se koristi, ali ja volim da je prirodno sve. Da. Ovdje nam je malo biljčica uletilo, ali nema veze. Mi ćemo sada lepo da nastavimo, da nadevamo ovo. Mogu ja da probam, a? E, naravno. Samo ti nastavi to. Sad ću ja jednu da probam, ali to nećemo da snimamo. Izvolim. Nego ću ja da probam samo malo, a vidite u stvari da gledate i namirnice koje su potrebne za ove mini pavlove. A čekaj da probam samo da vidim da li će da mi uspe. Pa naravno. A što neće da mi uspe? Šta meni fali? Ajde, molim te. Vidi ovo. Super, samo ga spusti dolo. Ništa, od ozgo ide šlag, to se neće ni vidjeti. E, može i tako. A ovako? Može. Odlično. Idemo na namirnice. Današnja emisija posvećena slatkim zadovoljstvima izgleda ovako. Evo na stolu imamo male mini baklavice i mini pavlove tortice koje izgledaju fenomenalno zahvaljujući Tanji Vujičić. E sad, Tanja, nešto si mi donela ovde, volim ove goste što mi donesu. Šta je ovo? Isto homemade, ovo je domaći proizvod. Volim da pravim domaći džem. To imamo od šljiva, šipurka, kajsija i od jagode. Joj. A pošto znam da ti voliš sve što je domaće, onda nam jeste, ali nešto si napravila i bez šećera, jel da? Da, ovo je bestilj od šljiva, tako se kod nas u Bosni zove. Bestilj. To je moja baka pravila, da, i zove se bestilj i ne stavlja se šećer. Malo se duže ukuvao, ali bude divan i može dugo da stoji. Ja ovo jedva čekam da sve to probam. Ništa, meni je ostalo samo da vas pozovem i još jednom da pogledamo Tanjini kolaci na Instagramu i na Facebooku. Gledajte sve njene recepte. Hvala ti puno, divna ženo, što si bila današnji gost. Hvala tebi što si me pozvao. Pravi si gastromajstor. Hvala ti, ti također. Vidimo se za neku emisiju još. Kad god pozoveš, ja sam tu kod tebe, uvijek vrlo rado. To mi se sviđa. Hvala ti još jednom. Hvala i vama što ste nas pratili. Vidimo se i sutra. Emisija Gastro Maestro, najzdravija televizija. Prijetno doviđenje.